E pozdrav svima ljudi, ja vam spavljam u kustaču Games.ks. Danas igramo GTA 5 i radimo jedan easter egg, veoma zanimljiv easter egg. Kakav easter egg? Veoma zanimljiv easter egg. Samo da uđem sad u mapu da vam pokažem detalje. Još nije normalno. Taj easter egg je easter egg duha devojčice koji se stvara... Evo ga ti. E tu, obilaži tu. E, pa samo tako stavljaj tu, stavi. I sad tako vidimo. Ne, nije tu. Ne, to je ovaj kljun onda. Pa taj jeste. Čak i tu onda. Jeste, to je taj kljun valjda. Mislim da nije. Pogledaj na suarko, brate. Aj, sad ću im. Moramo idemo na suarijsko. Jeste. To taj? Nije. Nije, to je na drugu stranu. Da. Čekaj. Na drugu stranu, gdje? Na koju stranu, gdje? Daj da to obelaži. Ajde, neko obelađam. Da ne bi zakasnili da požurim. Tu! Si siguran da je tako? Ne. Nije. Fuo sam, to je tu. Odalje, stani, odalje. Tu je! Odalje sam, samo odalje. Da pogledamo što. Evo, a nije. Jeste, to je tu. Jeste. Pa eto, ja kažem da je tu, a vi kažete da nije. Jeste, to je tu, bravo. Aj, izvini, molim te. Bravo, Anja. Obeži tu. Čekaj, da ne fumam. Nisam fumao, ni za ništa, Miki. Bravo. Evo, sve što sam ja tam. Vi tvrdite da nije tu. Znaš kako ti ne bolje? Kako? Ideš samo po ovim putevima. A deseti put je moj stignut prvo do čovog puta. Da. Ovaj moj komet, brate, zakasnit ćemo. Dobro, nema se, čekam. Možete, imaš hipu sveti ljudi? Možda imaš, pronaćemo za. Da, evo ga, ovaj moj. To je taj moj. Ovo je... Morat ćemo da stavimo izgleda bez kometa. Pa sa čim ćemo? Peške. Gdje se brzo trčilo? Pa X. Zaboravaj si gdje se brzo trči. Ja ne mogu, eto uvati mačka. Ko jebe mačka? Svi stvarimo opet kometa kad stignemo na put. Vidiš, to je to ostrovo gdje se održava trka sa čamcima. A mi smo čak ovamo gore otišli. Da. Evo ga put, daj prvo da stvarimo ovdje kometa. Ajde, šifru za komet, brzo. Evo, idemo. Znam da kreće se R1. R1, krug, R2, desno, xx, kvadrat i... Fuck! Kuda, na ovu stranu, ali tako? Na ovu stranu puta. Koliko ima sati, ok? Ovako dva. Ovako dva kod nas, a u igrici... Pola tri kod nas. Pola tri, da, ne znam. Znači pola tri, ali ne znam koliko je u igricu, to ti mora da vidiš kod tebe džojstik. Sančez, šta je Sančez? Motor. Sančez. To nam treba, brate. Krug, x, to, krug, krug, to, krug, to, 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 to. Yes. Imam takav isti garaž. Tako je, bitch. Yes, bitch, mala fuck. Tako sam znao da nam to treba. Vidiš se od svetla, vidiš da tu je svetlo dobro. Jeste, ovo bude išao i Suarez. Hvala Suarez, želim da se zahvalim Suarez za što... Ja sam od njega sada. Ja mislim da smo zakasnili. Ne verujem. Nije. Dobra muzika. Rokaki. Begi tamo. Rokaki kuki. Samo pazi da ne... Padneš. Da gineš. Padneš, ne leze. Bim ti koze, brate, trče po planini kod vode. Nije koze, ti ideš ništa su koze. Nemam pojem što tako da su sve jedno su neke životinke. I ovdje. Molim, kako? Samo prati put. A ja pratim. Zato što je put zastareo. Suarez, ja kako se sam on se peo ovdje, ali nije biti. Brate, mi smo bili tačno kod toga mesta. Ne. Da ćeš da sletiš nemaš. Da, bili smo tu već. Jednim. Sranje. A ne, nije sranje. Koči, treba, koči.
da sua série. Vês o brilho da história? Gdje? Nisi još stvorila. Da, gdje su to stvarile? Stani tu, stani tu, stani tu, stani tu. Dobro. Evo, stao sam tu. Daj, da ciljam sa snajperkom. Koliko ima sati, pogledaj. Gdje koliko ima sati? Sat, Lazo, sat. Sat. Evo, revadi telefon, bre, jebem tu stavu. O! To trebalo bi da se stvori nekto. U 12 se stvara. Ne, stani. U 12 se stvara, re. Ne, u 11. Jeste, ne, gdje? Nisi još stvorio. Tu. Tu, daj snajper, daj, stvorila se, u 11 se stvara. Snajper, snajper, snajper. Idi ka tamo, idi ka tamo, idi tamo pravo. Polako samo. Polako, znači. Idi ka tamo. Nemo još, idi prvo. Dobro, idi sad ka tamo. Ovdje treba se stvoriti. Idi ka da, tamo. Da, oko 12. Tu. Stali se, ne vidi još. Ja neću da gledam, vi smanjite. Dođi ovamo ovakvi. Da, radi što se toki user neće da vrišti, jajate. Aha. Pa ne vrištiš. Gdje se ona stvara u stvari uopšte? Na moji kameru gdje sam ti pokazao. Ti siguran? Što smanjuje zvuk? Lazo! Tjeta. Nije to laki. Šta radite, brate? Ne, igramo igricu. Nije ovdje, Lazo. Pogledaj kod stvari za brzo. Nisam fuol. To je taj kljun. Ma pogledaj. E, znam možda. Ovdje je. Fulo si ga. Nije na tom kamenu, nego na ovom ovdje. E, ja se tamo ti krv. Da, li ide i ona? Pa u 12 je pojavila da je rekao. Eno je po 12. Nije u 12, nego u 11 je rekao. Sad ćemo da zoomiramo. Zoomiraj. Evo vam ljudi. Zoomiraj što više možeš. Sad će da zoomiramo. Jel' joj vidite, to je ona. Kako jezivo? Da, baš jezivo izgleda. Ja ne mogu da zoomiram na... Otišla je. Ljudi, izvinite što nismo mogli tako dugo da vam je pokazujemo. Da. Ali smo bar pokazali da, da je taj isti reg iskod smo snimali. Ne, bi. 7 minuta, ne možemo. U sljedećem isti regu snimit ćemo... Nije bitno, vidjet ćemo. I poz. Poz.